pozdravljam cenjeni skup, pozdravljam domaćine koji su se organizovali, a drugo, pozdravljam sve goste koji su došli sa raznih strana i dobar dan svima prisutnima, dobar dan čenijskim salašima koji imaju ovo da čuvaju kao uspomenu jednog starog vremena. Pozdravljam ovaj orkestar koji je iz Novog Sada i mogu da mene smijene da kažem dobar dan Vojvodina Sremlja. Dobro, pa pitam sam otkud. Politika je politika. Dobro. Ja vas ovako u ime mog orkestra želim pozdraviti jednim repertoarom koji se malo vraća u neka vremena koja se više ponoviti neće, pa ćemo vas prošetiti kroz jednu oblast koja se zove Panonija. A Panonija nije mala, ona je od Zagorja do Karpata, od Visokih Tatra pa tu dole do ovog uzburkanog Balkana. Zato će danas na našem programu biti pisama, pjesama i pesama. Poštovani drugovi, kolege, poznanici, klijenti, vi koji ste došli na ovaj 20. godišnji skup da proslavite 20 godina Antižes South East Europe. Svima koji su iz Slovenije, Makedonije, Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Srbije, neki su čak iz Novog Sada potegli. Za sve njih i nas nisam baš siguran da ćemo biti ovde 6. dana, juna meseca 2044. kad se na punim tribinama stadiona koji će izgraditi tu gdje je danas Čenejski aerodrom bude slavilo 50 godina Antižesa za jugoistočnu Evropu. Ali za tebe jesam. Tvoj, svoj i naš Antižes South East Europe. Dobro da sam pogledao, ipak sam nešto naučio na ovom Antižesu. Znači nije najkraći put, najbolji put. Tako da, kad sam razmišljao šta bi vam rekao ovdje, u stvari inspirirala me moja mama kad smo putovali prema Beogradu. Kaže ona, sjećaš li se ti, kad si ti uskakao kroz prozor, a to je ovo skakanje na vinu, ne? Kad si uskakao kroz prozor, kad su kupci zvali. Mi zakon se radujem da smo zajedno danas i brzo će proći sljedeći 20 godina, to sam siguran, kad ćemo se ponovo družiti. I gledajući svoje kolege u okruženju, vidim, jer smo mi svi poduzetnici, sigurno imamo puno ideja, evo što je Boris malo prije rekao, sad nešto malo. Znači, imamo sigurno puno reći društvenu zajednicu to, a ovaj posao, da kažem, mogu reći dijelu rutinski, to trebamo prepuštati mladima, da se i oni izbruse, pa da bi oni sutra mogli isto ovako nešto. Sretni smo što imamo prilike prenositi neka znanja u koja vjerujemo da funkcioniraju. Još smo sretni kad čujemo ovako da se neki primjeri iz prakse, neko kaže meni u braku pomoglo najviše, kaže sad znam kad mi je žena u maniru kako funkcionira i šta radi s njom. Htjeli bismo potaknuti i onako sigurni smo da i moji kolege i mi kad radimo sa vama zapravo svaki dan jako puno toga naučimo. Vino će da prođe, gulaš se krčka, Zvonko Bogdan samo što nije stigao, uživajte. čekajte, neko je multi specijalno, čekaj mi bilo šta. Da.
želimo sada ovom prigodom da kažemo da su nas neki ljudi podržali u to doba. I želimo da se zahvalimo tim ljudima. Ono što je lepa stvar je da smo uspeli i da ih pronađemo posle tih 20 godina. Evo ovde piše zahvalnica Veselinu Stankoviću, što nas je podržao na lepom, teškom početku. Hvala. Pa se sankam noć i daninu. Sad je uzurgale mnogo žena sreće mnogo žena sreće dan svakog osmeta poslanje vine. Lice ti je. Da. To nema. Ne može, ne baš zbunjavati da može. Ne, može i to je pravo. Samo da, što je sa mnom, do dola. Danas je to Adiša Southeast Europe. Sad šta će biti sutra, posle, pojma nemam, ali danas je to. Mi ćemo se slikamo, vi ne morate gledati to. Gledajte, muzičari su tu, ručak je tu, gong ne mora više svira. Svirat će Zvonko Bogdan i orkestar koji ga prati. Hvala vam lepo. Evo, Dule.